Zajedno.
čini mi se da mi je bolje sad ispala šminka nego kada sam vam snimala ono. Jeste, prošlim videom nešto nisam ni bila zadovoljna. Ali, ajde, verovatno ću vam snimiti opet neko šminkanje, zato što stvarno mi se nešto ne dopada ono video što sam okačila. Ali, bože moj. U kupatilu je gužva i Nikola pušta muziku. Tu imam peru zube, samo da vam pokažem, ovu koristim za račljavanje i četku. Idemo sada sa Dysonom da je sredim. Piki, jel pere zubiće? Prelepo miriše ovaj. Još malo pa sam ga potrošila i zadovoljna sam. Sad ćemo da raščešljamo. Gotovo, sine. Filip, idi vrati tati četkicu, ljubavi. Snimam. Šetaš se u gaćama. Da odvojimo kikozi, šta će da obuče. Sići Kristo, ma čekaj me! Da mi zemlja! E, Fiki će danas biti ceo u dinosaurus fazonu. Još da odvojimo čarapici i dinosaurus jaknicu. Danas je prelep topao dan, tako da bit će to sve strava i da mu bude udobno da može da se igra. I ovo je malo onako tanji, lagani materijal. Jer će biti... Jer će danas biti nekih 20 stepeni i uglavnom snimat ću vam što budemo raditi. I za kraj stavimo Gizu ulje na kosu. A tu su, eto kod njega su stvari. Evo, ukinut ću mi video zbog tvoje muzike. Filipe. I to je na kraju sve ispalo ovako. Idemo sad na oblačenje. Baci kamen! Nema da baciš kamenje, tu dađe vamo. Kamen. Baciš u radijator. Kupila sam juče za trudnice ove kulohopke, tako da pošto mi je muka trenerke, mislim da ću danas u haljenici. Jedne uzet ću ove crne od 50 dena, mislim da... O, 60. 60 dena, ja volim ove što deblje, zato što ove tanke baš brzo cepam, a pošto idem sa Filipom isto ceo dan, uzet ću ove. Obukla sam ovu Maxenko haljinu, ovu mi je mama poklonila, prvi put joj nosim, ali može još zbog stomaka. Hulohopke su odlične, znači nigde me ne priteže ništa. Ovde se lepo ni ne vidi haljina, ona ima ovde na vezivanje ovaj deo i cvetnog je dezena i dole ću crne kaubojke, tako da to je to što se tiče outfita. Uzet ću crnu torbu i vidit ću šta ću preko, najvjerojatnije crni mantel. E, samo da vidimo koje naočare uzeti danas uz ovo. Možda bih mogla i ova roze. Nisam ni jednom nosila. Pa da, mogla bih ove naočare uz ovo. Ma, mislim da ću danas staviti ovaj. Ko je to? Ništa. Ko je to? Ko je to? E, ovdje ću bolje da vam pokažem šta sam obukla. Ono haljeno što sam vam pokazivala. Ove čizmice. I preko sam ovaj kaput, mada je jako vruće, nadam se da neće kasnije u toku dana biti da prokuva. Nije li biti ovo malo ovdje? Se mađeš babom? A šta će ta ručka ovako za babom? A šta će ta ručka ovako? A utiče se tu? Njegova soba. E, sad ću da vam pokažem šta je mama juče uzela u Weekend Max Marije. Uzela je ovu preslatku haljinu u Weekend Max Marije. To je inače kolekcija sa bivšom poznatom manekenkom Lili i ova kolekcija u pitanju, From Lily with Love.
i sve u tako cvetnom i šarenom dezenu, kao i kesa. Ovo je nešto uzela brus i čarape, što neću pokazivati. Dobila je i torbu iz te kolekcije kao poklon. I imamo još jedan komplet, sad ću vam pokazati. Ovo je fantastično, ovo ću i ja uzimati, svileni teget kompletić. Molim. Dole su ovako ove pantalonice. I gore uz to ide ova košuljica. Komplet stoji fantazija. Kad je probala još na patikici, ja sam se zaljubila, tako da ja ću uzimati ovo. Jaja. Prvo jedi pa ćemo onda da pijemo mleko. Ajde. Znači deda još jedno jaje da ti donese. Ajmo deda slaninice malo nasecko. Ja sad ću, pa mislio sam, izvini. E, evo je i torba. Cegir, onako baš lepo. Ništa nas ne pita i bez lavora nismo mogli da krenemo. On kad zapne, gdje će da drži igračke svoje, to je haos. Lep šladoled. Evo nama. Više, pazi ljuljaška da te ne udari. Šta je? Traži tepe. Ide bato, kako se zove. Ide baba. Ajde, slobodno. Tako. Koliko ima ovaj mali? 2,5 godine. Ovo i on je sad napunio 3. Eto. Tamo da se igraju. Zamena s mene, sad je deda otišao. Beki, kako je na suncu? Dobro, super. Odlično. Sve je kuno, više. Da. Mama je otišla do Starbucksa da praštamo za kafice. Malo da praštamo knjeza. I uživanje. Sa igralištem je završeno i sad malo jedemo šta ima. Spremili za spavanje, sada ćemo ići da uspavamo Filipa, leći ćemo i mi, tako da se ovdje završava ovaj vlog od danas. Trajeće samo jedan dan jer mislim da ima dovoljno materijala, da ne bude baš nešto predugačak. Tako da nadam se da ste uživali i ako imate neke predloge ili generalno komentare vezano za ovaj video, slobodno mi napišite. Ja vas ljubim i pozdravljam do nekog sljedećeg videa. Ćao!